Dobar dan, danas radimo uštipke sa kajmakom. Dosta kajmaka, uštipke svi vole, tako da tu nema greške. Ovo tijesto je jako zahvalno, s obzirom da ne mora baš da nadolazi nešto pretjerano. Ćemo mi to fino... Ovako, prvo kajmak. Pa malo jogurta. Jedno jaje. I sada soli. 2-3 prstohvata. Prašak za pecivo. I mutimo prvo ove komponente, pa ćemo kasnije dodavati brašno. Treba će vam brašna poprilično, s obzirom da se ovo mora razvijati. Postepeno ćemo dodavati brašno. I sada idemo sa rukom da zamijesimo tijesto. Kada utrošimo brašno, ostavimo samo nekih 5 minuta u frižideru da je lakše razvijati. Tijesto je gotovo, sad ćemo razvijati, a u međuvremenu ćemo baciti ulje da se lagano zagrijava. Sada tanjimo koliko želimo. Mislim da bi to bilo dovoljno. I sada čašom vadimo ove krugove. I gledamo da iskoristimo što više tijesta. A ovo ćemo ostalo ponovo prekuhati, pa ćemo imati za još jednu turu. Ovo ćemo prekuhati, pa možemo kasnije napraviti još koji uštipak. Sada kada se zagrijalo, lagano držimo. Uvijek budu bolji oni drugi što stavljamo ulje sa fino zagrije. Napokon gotovo, a ovo se isplatilo. Malo nek se odsjede i idemo na serviranje. Kajmačarke gotove. Odlična večera, može uz mezu, šta god. Sada ćemo neki sirni namaz koji smo napravili od raznih vrsta.
I to je to. Vidimo se. Prijatno. Uživajte.